se, razmenili su sa nama znanje i iskustva, moram da priznam da ja učim iz svake interakcije, učim od ljudi, njihovih pitanja, iz njihovih izazova. Takođe, puno sam učila od Đorđa, koji je uvek inspirativan, od Nikole, koji nam je mnogo puta pokazao kako biznis može i treba da se vodi. U svakom slučaju, divna prilika da čujem i naučim koliko i da dam. Veselim se svim budućim posetama našem klubu i našoj interakciji, u našoj grupi Ja preduzetnik je mesto za sve preduzetnike koji zaista žele da budu najbolji mogući. Pa, današnji panel je bio sjajan, od pitanja koje je Đorđe postavljao nama do stvarno sjajnih pitanja koje su postavljali učesnici. Dotakli smo se različitih tema, čak smo došli do malo i do kripta i regulativa i blockchaina i tokenizacije, do zaista nekih stvari koje se svode na neke failove koje smo imali i nadam se zaista da će pomoći i onima koji su slušali nas online, a isto tako i ljudima koji su razbili ovdje. Izuzetno interesantan događaj. Neke stvari sam prvi put čula, neke stvari su mi jasnije, neke stvari su mi manje jasne nego što sam mislila da jesu. Tako da, puno stvari se može naučiti. Mislim da je za mlade ljude idealno da dođu i da krenu sa ovakvim vrednim informacijama, predlozima, iskustvima i to je ono što je suština ovakvih nekih inventa koji se pravi i treba. Mi u Infosud Hubu smo veoma zahvalni da se jedan ovakav događaj održao ovde. Ja preduzetnik klub je jedan od retkih, da kažemo, jedna od retkih preduzetničkih organizacija ili udruženja koje rade na tome da umreže preduzetnike, da edukuju preduzetnike ne samo u IT-u, ne samo u digitalnom, nego sve preduzetnike. A kao cilj Infosud Huba jeste razvoj IT preduzetničke zajednice i posebno želimo da ojačamo i edukujemo sve preduzetnike, da im omogućimo razmenu znanja i da im omogućimo njihovo umrežavanje kako bi njihovi poslovi i aktivnosti mogli da rastu, kako bi upoznavali nove ljude. Tako da, događaj je bio fantastičan i Nikola i Gada i Đorđe su bili odlični. Ja mislim da svi učesnici koji su bili na današnjem događaju su stvarno izvukli neku vrednost, a evo, još uvek traje diskusije i upoznavanja, što je i prava vrednost ovog događaja.